Potrošimo ljudi! Rekli su da im pošalješ invite za Nikolićeve deathmatch, da igrate sa autima. Dobro, i pozdrav svima ljudi, ovdje je Games Master, oprostite. I s njim je njegov friendić Luka. Ne, pa mi smo Games Masters. Zako, je, istina, jebi ga, sorry. Da. Evo, igramo... Badam, okay. Igrat ćemo GTA, oprostite, ko da se... Molim vas, shvatite ko da se nije napravilo ovaj, kak se zove, ko da se nije dogodila ova pauza jer nije se željela, samo smo željeli promijeniti igricu. Ti ćeš im to na mjesto, ja ću igrati, a ti ćeš jest. Kad se malo hvali. Pa ne možete, morate... Se mogu zdajrati i vomate na prodaj. Ne. Odi na party! I party settings. I onda... I on... Odi na party. Da. I to svima, to svi stavite. Da. Ne, ali ovaj si je stavio. Hoćemo otići u session od ovog... Bičanića. Igram i ja. Ma zabravi on. Da, igrat će Luka. Ma zabravi, ja onda neću igrati, jebote, kaj. Neće Bičanić igrati bok. Di ste pizde, kaj ima? Antun Gaming HD, prvi si u live-u. Bravo, kralju. Ja ima ljudi ki... Ka je? Mama ne boj, kure, tvoje dvojice se joj dogovorim. Upravo ćemo svako od nas imati jednu pauzu. Da. Ješćemo palačinke sa sirom. Oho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 h
Odvratno, balotinke za zero. Gaming HD, igraćemo... Pa to je jako, rekao. Pa igraće, što ćemo raditi u GTA 5? Pa svašta, još pol, sat i pol nećemo se zezati, to. E, Sala, kaj ćemo na kraju igrati u GTA? Kaj ćemo, ćemo utrke ili kaj? Pa nećemo raditi. Dead Run. Dead Run. Kaj? Gdje je Dead? Evo moj auti. Ne idemo se join... Či da se joinamo session? E, ljudi, imamo Jakov na kratko. Uči, sad, uči, u koji da se session do, joinam? U bilo koji, mi ćemo ti poslat za Death Run, bilo kojim session možda. Ja ću, čekaj, ja ću poslati, sad, ja ću poslati, ja znam koji... Čekaj, evo, čekaj, 90% mi je, čekaj, evo sad. Ja ništa na 90%. Kao, Miletić ima nekakvu značku V. Kako značku V? Dina, ne, ne piše ti level, nego zapisao je prije V. A, zašto se joinam, pa zato? U čiji, u moj session ili? Ja sam se u neki tam desni joinam. Djeco, imam problem. Znači, jučer mi se neš GTA resetirao, opet sam morao raditi onu prvu misiju i nisam save-o. Jo, a meni se više... Meni to više se ne pojavljuje, hvala Bogu. A mislim da nije, mislim, čekaj, mislim da nije mi piše loading online. A dobro, onda nije, onda nije, onda nije. Nije, on biste onda, on automatski biste bacio ono, North Ludendorff. Evo, idem vas malo, ja sam... Pardon. Ja sam novi, kak se zove, koljač. Freddy Krueger. E, u vlak, na vlaku sam. A nećemo igrati trke, nećemo igrati, a meni dalje na 90%. Jedeno, sad krećemo. Sad će doći Trnje Boj k nama. Trnje Boj. Evo, djeco. Čekajte, idemo, idem prvo tu pres vlak. A jebo ti zemlju. Ne, pa se ti join na topet. Ne, doći će kod nas sad. Ne, izbacimo mi session na ovom. Struči, struči. A probaj se opet joinati. Deadrun Deluxe, ja ću vas pozvati. Nema, nema Jonas.
E, Sala, Sala, nemoj se ti joinat na, kad te ubaci neki, samo ću ti ja pozvati pa će ti se gore pojaviti preko PlayStation. Pa da, Isuse Bože, Dora, dakle, Dora, preko PlayStation, ali prvo mene čekaj da se prvo ja joinam i onda sve ostalo. A mora se Salopek joinat. Evo, idem ja probat ukrast vlak. Čekaj, jako... Jako, sad ću kaj? Dobra, i uvijem. Sada će doći invite preko Playze. Opa, gled kak sam sletio na vlak. Ja, jako li ću dopođen. Sad da vidim, e, jesam. Evo, da, gdje je to? Evo. Dead Run. Ne, taj. Igraće Luka. Reci Mić, je boga. Mić, dobro. Di ste pizde, šta ima? Da ko? Gaming kasnije ćemo možda trke, recimo. Ko, ja vas živciram? Da, zato što se dereš. Bić, Gabi, ja ću vas sada pozvat. Sada ne, čekaj, ja se još nisam joinao. Pa, znam. Sada si stavio da se čuješ na live. Da. Bićanić, Gabi, vi stavite da se čujete na live ovaj koji se joina. Vas dvoje, sada ajde. Ja sam se joina. Evo, ja sam se... Ja ću pozvat njih dvojicu pa ću kikat i onoga. Ja sam se stvorio na dizelic. Evo me, joina sam se. Evo, invite sam vas, Bić, Gabi. Mislim da je Bićanić. Jakov, daj dođi malo. E, Bićanić, ti igraš. Da. Jako, igrat ćemo... Ne, sad čekaj. Kraljine, kaže, imaš subi od mene. Hvala, Antun. To, kralju, ono, hvala ti, Isuse, Bože, svaka ti čast. A ja, Gabi, zašto ti jenaš? Vodim te u Megić. Šam se. Antun Gaming, napiši od kuci. Ajde, idemo. Zašto je Gabriel lefto? Zato što igramo 12, ajde. Započni, Mile, ti ići. Bićani, stavi da se čuješ na livestream. Evo, morali smo 300. Odeš na party. Ajmo, ljudi! Odeš na party settings i onda će ti pisati... A, nešto... Jakove, subovaj ovog tu. Kaj? Igramo ja i Jakov. Či ti? Odeš na party. Bože. Kako je to pošteno? Odeš na party settings. Allow your voice to be shared. Kako je ovo pošteno? Ovo nije pošteno, igramo ja i Jakovi. Igram ja, Salopek. I još gore. All of your voice to be shared. Mile ti, Mić, jel znaš pucat sa snajperom? Nemoj, stvari Mić, nemoj nić pucat. Ok. Evo, jesam. Ti samo, ne smiješ njih ubijat, moraš pucat, budem ja pucao ove prepreke, nemoj ti ništa. Ajmo, Mile. Ma, nemojte se zamarati. Tak, budi si ok, samo bitno da drži, fakat nije problem, opće. Jo, pao je auto. I sad smijem njih ubit? Ne! Ne! Hvala, i znate što bih što reći? Ijo! E, vidio sam ga. Mamo, ti jebim. To, Mić! Eha, Sara, vidiš kako ja znam? Bravo. Mić, nemoj pucat ove bačve ću ja, ove bačve budem ja. Dobro, ja bom aute. A mi nema šanse da preživi. Pa znam da nema šanse, ali nema veze. Mimo ti. Mić. Mić, pusti meni bačan. I umri sam. To Sala. Mić. Sala smo dobili. Sad ja i Sala bježimo, kaj ne? Da. Mićanić, ti auto ja onu baču. Mić, pusti mene, ja idem prvi. Jel baš Mić kad... S kotkom. Nemoj te sjebati. Paš će on na onu veliku rupu, paš će on na onu veliku rupu. Da, na onu veliku rupu. E, Sala. Tamo sam skoro ja pao.
Sala, ja sam tebe, pratim. Evo, ti što ti bio ovo uobičajeno, četak da ja prvi mić. Jem super heavy armor. Jebem ti mater. Super heavy, heavy armor. Nisi me. Go mić prolazi, je. Kaj pize? To mić je. Mić legend da je. Jebem ti Burić. A kaj Burić igra? Ne, Burić. Mić, pusti mene tu prvo. Mić, odi se tamo nazad sakrit. Mić, odi se tamo nazad sakrit. Mićanić, ja auto ti baču. Ne, ti auto ja baču. Ne znam kaj sam rekao. Neću, čekaj. Bro, sada skoro si pao. A, skoro pao. Nema veze. Ode auto. Mislim da auto ostao I sad još kao baču. Još nam to prera. Mićanić, pa bude ispod da tamo tada puca. Ovdje sam, ljudi. Mić, sakri se tamo, ja sad idem se. Spavanje. Daj put, ne mogu trčat. Ne, Mićanić, ja pucam baču, nemoj. Jebem ti materu. Ljudi. Ajde, Mić, prođi. Pazi, tamo je bačva. Ne. Mićanić, ja... Kak si pao? A ne znam! K'o je nas neki youtuber od 75? Znam, drugi rap je win, Friday Kraljina. Kraljina si! Ja sam se ubio, makar sam mu pobjedali. Ja isto. Jebi ga, Sala! Skočili ste dole samo. Da. Ja, mene se ne da sad, daj se maknu da sjedem. Ispod prođi. E, Sala! E, Sala, jel si čuo se tubera drogirani pingvin? Ne. A ne, frajer, fakat ima puno. Ima 75.000. Detran Glocks. Subovan. Pazi! Jooo! Možeš pogoditi da je nevoj ovdje? Bićanić je pao. Zgličao mi, sluš. Ja sam se zgličao na zgradu. Moramo te ubiti? Ne, zašto? Boj me brigo! Diskvalifikacija. Pa on se mora sam. Sala, ubio sam ga, brijem. A nije. Nisam. Al' skoro! Da. Pre rano mi imam. Jeba ga. Sala, ti bačvu! Da. Kako si pula za kionu? Anton Gaming. Ja bom bačvu riješio. Biće mi skoči dole! Pa čekaj! Kako bi sad bila ti će roknuo u glavu, e! Ja isto! Joj, a Mile, mogu ja sa tebe ubiti, a ti mene? Ne! Ne, tu on će to pogoditi. A ne mogu od ovdje. Zato što on to bolje radi. Sala pek voli kad bača eksplodira, kaj ne Sala? Da. Pao sam. I mi. Nisam uopće puknuo, to je Sala pek. Pusti, budem ja baču. Ja imam nanišan onaj auto. Onog jugića. Bijelog. Sobe mi poniklo da je na... E bravo, debeli. A kaj ti bi? A kaj, dobro! Ko je pao zadnju rundu? Jebi. Jel mić koliko mi živi zvuk. A daj, ja ne... Meni se ne vede, bok. Zakaj? Zašto? Boooo! A zakaj? Nemoj! A Salopek nemoj! Zašto? A zakaj Salopek?
Pa kak igraš sa mnom? Aha, ne znam. Možeš igrat Vičanićem, ja bih htio igrat s Mićem, meni bolje nego s Vičanićem. Aj, hoćete tak. Pa da, ne možemo mi odrediti timove. Nego po levelu određu, to mi je najgluplji stvar, zato ne mogu ja odlučit ko će s kim biti. E, ako je, kada će ljudi doći? Da, kak ti već zrezneš onu baču? Mogu ja trčati sad, mojte. Ne, ja igram. Alapek! Ne, drajn. Onda ja sjedim, mogu. E, Sala, idem, ajde, proći ćemo ovaj put. Quantum Gaming, hvala ti kaj nas i na suboj, kaj nas gledaš. Ajde, Sala. Sala, ti uopće igraš? Pa igra. Fuck. Ne šuti. To! Nije mrtav. Mić, pusti ovaj... Miletić, jesi ti skočio namjerno ili si pao? Pao? Miletić, pusti meni, e. Ne, zajedno ćemo pucati. E, kak da se popnem? Da se palite. Pa nije, nek se kasno aktiviram, ne znam kak se tebi tako aktiviram. E, jako, ja sam sad tu negdje prokup pripizdinu. Ne, pogledaj se probao! Jebi ga, Sala, ja sam tu propao negdje. Al ne može od vaka. Borića si se. A znam, evo. To je Borić. Umro. Smetlar Joža, bok, bok. Da, jako je, kako si smiješan. Gledajte ću vidiš gdje sam. A vidim te, normalno da te ne vidim. Ima ti se u liberato. Kak si glup sa opet? Sve pao te. Kako kad padneš? Nisi. Daj me da tu utrke. A daj utrke, nema nikog utrke, nikakve dobre. Mi možemo ubiti njih. I jao. Bravo, Sala. Jeeej, jebiga. A vi ćete mi na živce? Da, baš tako. Rekao sam da sam bio bezobrazan, nisam rekao što sam. Na auto, na auto! Išću se, neš kak je malo pala na auto. Da. Pa sad si pao na auto, još bi ubio nekog. Pa da. Jako je pozdravi Anton Gaming HD. Ako ne dobim 10.000, nekog ću ubit. Evo, pozdravljam Antona Gaminga HD. E, posle ovog igramo deadline. Može. Posle ovog igramo deadline. A daj može. A kad ti šta nam s tim deadline-om jedno se ne ljutiš, kad gubiš i odeš? Ja se ne ljutim, to ti Čukman, radite ne seri. Ja nijednom nisam otišao u deadline-u, nikad. Daj mi ćemo ići brni jednom ostaviti. Uvijek Čukman od TJ ili ti. Vidite gdje sam ja, djeco. A to meno te u autu. Ne, moram, ne smiješ me pucat. Pa ne pucam njega. Pucam Borić. Ja pucam auto. To ću se izaći za mape, ali ću se vratiti natrag. Da vidite, djeco! Pogledajte! Sala, pogledajme! A ti si dove zgličani. Nisam zgličao, nisam zgličao. Nego? Sam se popio tu gore. Ej, jebi ga. Popio sam se gore na onaj dio. Ej, omrtao sam. Ne! Ne može! Pa da, ajde!
Evo, Mić, skoči dole. To je Salapek roknuo, čekaj da tomu roknem. Ne, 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 evo Milo, ja skačem dole sad, pa će biti pošteno. Ne, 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 neću. Može, zapravo može. Ne, pa ne, nemaj. Salapek, vidim da nisi mrtav, neću da ti napiše kome te cilj sad. Onda Mić, Mić skoči dole. Ne, ti skoči, ti si ga ubio. Sve jedno. Ne, ti ćeš skočiti. Evo me Sala! Zar si ti mi skočio? Poručaj se mi da skočim. Ne, samo Sala treba skočiti. Evo sad mi se fakat ne da više igrati, fakat više igrati. Mić, ti si stona najgori. Po kojoj hoćete, nikad nisam igrao GTA? Dobro, ali šta si sad napravio? Ovo bi svaki čovjek koji nikad nije niš igrao, ne bi to napravio. Pa dobro! Još se čak pogodio sve od vas, tako da me niste ni mogli ubiti. Sad se neko od vas mora bacit. Ja ću se bacit. Ne, bit će neć, ti ćeš se bacit. Pa daj me igrat neki Dead Run ili tak neš. Nećemo. Tak sam rokno bićanića, e. Gdje se smiri, e? Ijao. Jebnula me kuća. Da me jebala. Po jebem ti ovaj GTA. Sala sam pao. Ja, duše, duše. A kako si prije uspio proć? To daj ti to meni, gdje mi ti će pao na isto mjesto. Da. Pa ja sam pokušao što će tam gdje Miš pao. E, hoćemo slashera igrat, hoćemo slashera igrat. Šta je to? Ajde, hoćemo igrat slashera i Gabija pozovi isto. Ajde, hoćemo. Gabija i Gabija, jesi tu? Da mogu igrat slashera s vama? Pa da. Da, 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 to može igrat i oni nešto su mi. A Sala, zašto dislike? Kako će ti igram? Ovo je Leon, gdje je za to traj. Bićemo, ajde. Baaa. Mhm. Slashera će. Slashera će za sekundu. Slashera. E, fino to. E, dobar dan ljudi. Dugo nismo niš pričali i ko nas gleda nek napiše. Buši ga. Proliti. Ljudi, a šta je to? Sala, hošti uzeti kaj para za kino? Jel? Hošti uzeti kaj para za kino? Da. Ljudi, a šta je slasher? Znači imaš nekoliko likova i nekog... Ti si stvarno neisposoban. I ko nekog majmuna, te taj majmun naganja, a mi moramo bježati. Ti si majmun. Kaj? Ma. Koliko ćeš para uzet, Sala? Koliko ćeš para uzet? A kasni ćeš jako igrat, može? Mić pitao. A dio je Lucian. Kad on dođe, onda ćeš ti igrat. Ja ću pojest. I onda će on igrat. Kad će Lucian doći od tebe? Kod Jakova sam ja. I on će doći. A daj, ajde, nije žene. Kod mene njegova mama ga nije pustila. Pa će on tu doći, će on isto igrat malo. Ko? Lucian. Reci Jakovu da mu se čuje live 15 puta. Jako je čuje ti se live 15 puta. Nemam pojma, to je Miletić rekao. Ajde, kad ću je kurac više. Reci, te. Pa Mić, to ti je dugo i opušteno radi. Nema poslat Gabija na partij. Zan. Na kojem uopće igra, mislim da ne igra. E ljudi, jel znate kaj jedem? MMM se... A baš me boli briga. Ajmo igrati slasher, samo naš četvorice. I još nekog klika. Koga je hard? Koga je hard? A jebote. Koliko ćete još raditi live? Koliko ćete raditi live još? Ne znam. Na dijeti sam.
Pa kaj ste nesposobni? Ne znam koliko će moš radit live. Jel vas iko gleda? Je. Koliko? Jedna osoba. Ko je to? Nemam pojma. Ja! Ja ih gledam. Fakat? Da. Bra, Tomo. Ajde, kad ću je tu... Imam ideju. Ako mi ćeš ti budeš slasher, mogu te biti na mapi, gdje ćeš biti, gledat ću live. A neću ja biti slasher! Ili ako ja budem slasher, znači ti si. Gdje je Salopek? E, ljudi! Ljudi, hoćemo kasnije igrat utrke, takneš. Može, Salopek! Di ste vi? K'o me ubio? Eto, ma se ti ga najbolj. Ajde, k'o poziva nas slišila. Jedi! Puš kurac, Tomo. Pa imam dobro oružje. Pa ti nemaš. Holy. Nemam pojma kaj radim. I sam iđem. Pa daj! Nijekom ne ubio. A ti se sala me snajperom. Daj, a me idat utrko. Ne, idemo igrat slashera budala. A nemamo utrke, bolje. Ne, slasher. A je, a ti se utrkoš ko profesionalac. Pa da, kaj? Kaj fali? Sad mi je Denis zvonio da mi posudi, da mu posudim GTA, a on meni Watch Dogs. No, nema šans. I sad se ljuti na mene. Kaj? A dajmo igrat trke! Ne! Idemo igrat slashera. Hajde, ja ću vas pozvat na sljedeći raid. Hajde. A daj jedi gora, Tomo! Pa ti si mene pucao. Nisam! Želio sam, ali nisam. Ali želio si, ali nisam ti bolje. Uće me s neko odozadu sa sniperom. Evo ga, flasher u mesnici. To je... O, bit će neće jebi se. O, fulla si! Evo, igrat ćemo u mesnici, mile. U mesnici. Bože, to je najgore. Uvijemo te policija. Ajde, budu se trafim, molim te. Moj, sad će ovom se zove smrt. Moje, moj. Biće! Ko će me napravit koliko ljudi? Ode, Bićanić! I oko ti trebalo da ga ubiješ. A ne! Pregazio sam ga. Pa, zna, vidio sam. Gledam ti na live-u. Ne znaš pita Njurić koji. Pa maš sam ja ono kad stil bio Bićanića. E, oto si majtak. Hajde. Ma, stoj. Bićanić. Joj, Miletić. Koji si ti smrad. To je nevjerojasno. Hajde, brzo se joinete. Ima još onak malo mjesto. Nić, kako si me fullo s autom? Joj, no. Evo! Čak me nisi ni skupio s autom jer sam se zarola. Ja sam gledam na livestream. Znam. A di se ti sakri od Bićanića? Kako? Slashera. Ajde, Milo Tić! I want you to play station. Nisi se joinio. Ko si sve joinio? Ja i samo Bićanić. Ja se joinavujem. A ja pišem i launching session tu dođe. E, hvala Čuki na lajku. Da, meni onda nije pisalo. A ne, evo izbacilo. Mić, nemoj laziti, idemo na neki drugi. Čekaj, jebi ga sad.
E, Milotić, daj spectator pa ću te ubacit. Kak izađ? Ne, zašto je full? Zašto nećeš? Pa full je! Kad se četvrlo? Nije full! Ima nas četvero, Isuse. Where is active on job? Želim izađi. Izađi ako vi ste u kursu. I Miću isto nije radilo. Ne znam. Da, pa meni isto ne radi, meni je isto sjeba. Znači ti se pojavila gore 3 crte i launching session. Da! Nisam ja slučio. Samo pek je kriv. Hajde sam ja kriv, kaj si... A kaj nisi išao na neki session kaj nema ljudi? Pa ne, to ja ne određujem. Pa kaj nisi izašao i otišao opet? Da. Daj, zovite me! Aj! Spectator! Pa sad ću da je zove. Flešel je prošao pokraj mene i nije me vidio. Mić, odeš na ono ti je mapa, odeš na Friends, odeš na Salopeka i odeš na Spectator Player. E, čekaj, evo. Sam da uđe ovo, tu je jako internet, bog. A nije, meni se isto da sad ulazi. Mić, ostali smo samo ja i ti. Znam, frajer je onak 5 metara od mene. Isuse Bože. A di si ti? Kaj ovaj je Antun rekao da neko ima 73.000 suba? Ovaj tu na drogirani pingvin. Drogirani pingvin. Dobro, drogirani pingvin. Šta? Evo, spectator ti samo pek. Da ima 73.000 suba. Ne, to je moje mjesto, to sam ja se prvi počeo testirati. Kako odem Salopek? Bio je metar pokraj mene je bio, pokraj mene i nije me vidio. Bićanić, dosadio si mi više pokraj mene je bio. E, Tomo, kaj si rekao, kako odem? Na kaj odem? Odeš na ono gdje je mapa, odeš na Friends, odeš na Salopek. Znači odem na mapu, odem na Friends, odem na Salopek i odem na... Da, treba se joinat u njihov sessioner, tak? Da, kod Salopeka. Kaj ti i Silad imaš samo taj pištolj? Samo tekneš okej sad kad ti se ponudi x od njih. Da, pa znam kaj je okej, sam glup. Salopek, kaj imaš ti samo taj pištolj? Ovaj Salopek. Pitaj Silade da kaj on ima samo taj pištolj. Piše yes. Mić! E, deci. Evo me! Kako si to dere? Ja. Daj pitaj si Vadija kad ima samo taj pištolj od oružja. Stisni yes. Nema sam taj pištolj. Ima još sačmu. Zakaj ne koristiš ništa drugo? Bićanić, Slešer kod tebe. I ja kod njega. Da. A još sve, Mila, reci mi di je Slešer. A ne mogu ti dalje reći. A skroz daleko od tebe, nije blizu tebe, evo to ti mogu reći. Aha, tamo gdje su se Gabi i ovaj Bero skrivali, jel je? Pokazat ću ti. Ovaj, Jakov, ti ćeš sreću rundu biti ovaj... Flešo. U, blizu mene. Treba te ubit. To, Sala, uzim. U, blizu mene je. Sad ga ubi za kuta. U, sad se udaljava. Idem na spectator njega. Lik se sakrio u zid! Klik, Lič! Lik se sakrio u zid! Morat ćete ga ubiti, nećete ga naći. E, ljudi, kad sad radim, ja to niš ne kužim. Pa samo gledaj. Vi se sakrio u zid? U zid! Di je? Čekaj, samo opet, idi tu! Ne, s druge strane si mi, čekaj. Tamo gdje su, znači tamo gdje su iza zida, odeš tu, iza zida na lijevu stranu, dođeš ovdje gdje su ko neka vrata. Čekaj, idem ja tebe spectator pa ćete, čekaj, stani, dobro tu si, idi tamo, ne drugu stranu, tu odi okolo. E Miletić, gdje sam ja? Nemam pojma, dobro, Mile, dalje. Daj mi jako je bombone, kakaj si mi za bombone? Di? Udi rano, prođi tu, pa stani na ovaj zid desno, na taj zid desni se stani. Iza tebe. Ubio me, bio sam pokraj njega. Tu se... E to. Ubio sam ga ja, Bićanić. Da, znam, on je mene ubio. Te trebamo ljudom. Vidi koliko nas spectator, Isuse, 4. Ja mi da ćemo se joinati, ja imeć prvi za nas.
To je sala 5000 smo dobili. Ovaj tu Tomas frajer je prejadan frajera je odmah našao. Ljudi, zakop će ne igram. Sad ćeš igrat. Pa sad ćeš igrat. Kad se svjetlo upali? Jes, ja igram, možda. Igram i ja. Yes. Ja igram. Ja naravno da igram. Ja mislim da ja opet nisam, ja nisam slasher. Ko je slasher? Jakov ima ja mislim broga. Da je Miletić. Ne, prema nisam, ja stojim onak, Jakov, evo ga, tek mi sad prema ova igra. A nisam ja, Salopek je ovaj ubojica. Salopek ne! A Salopek, marš! A kaj da ti? Koji sam ja ne da? Igra? Ma idem ja, Salo, ovo je glupo. Zašto ne igraš? Jebem ti. Nemam pojmas. Jer ja sam tetat Mića pa će ti... Zapravo mogu Mića vidjeti na live-u. Mić, kakvi si tu iza zida? Sa tam di oruži kao vidi. Nemoš tu sala pek nike proći. Mila, ti meni pomaži. Ko njih? Ljudi, Gabi iz Spectata. Ja isto. Ako stavi Gabija, sad ja ću se ubiti. A stavit će tebe, zato te ti budu ispustiti. Sapri se! I ovdje ove budale. Kog? Dora glavu. Nije mi blokirana pijena. Idi me salopet kupu. Pazi, iza leđa ti jedan. Jedna mi je blokirana pijena. Tu su ti iza mesa. Vidiš nekoga desno... Okreni se desno od mesa, vidiš nekoga. Dvojica su. Samo pet. Ne čuješ, desno. O! Juj! A udario sam te Salopek, jel jesam? Nisi meni pipno. Bio si kilometar daleko od njega. Znaš koji sam držao, ono mi je zabranjeno onaj FIFA video. Znaš ti gdje si ti bio od mene? U Afričkoj sam ovaj, u Americi... Nije otiš, gdje ti reci gdje si gdje još ovaj zadnji da ga pokrenemo. On ti je kod onih kutija, evo. On ti je kod kutija. Salo, on ti je kod onih kutija. I čuči ti. Evo sad, samo ravno. Samo ravno idi. I čuči ti, još. Još ravno. Iz desne strane, još ravno. Iz desne strane. Ljeve! Aaaa! Ajde Sala! Ulo si ga zalebe! Sala! Čekajte, moram se javiti na telefon. Ne. To, ja sam rando leader, to! Pa daj meni ako da malo igram, kaj? Kako se skužio budu? Ajde. Ajde. Iz 5 minuta moram... Moram ići kupit. E, dački, ja sad moram ići kod u Lidl. Zakaj? Ma, da, zakaj ti moraš... A kupi čuki u slatkiši za ročkas. Pa kaj mu nisi kupio poklon? Pa jesam išao sa Kišićem mu neki kaj. Pa. Ajoj, odale debe. Kaj ste mu vi kupili za ročkas? Loptu. Yes! Ja sam mu kupio podmajcu. Opet sam ja slasher, a daj, ne želim. Ja kvitam, ne da mi se više igrat ovo sranje. Kad Salopek ne može odabrati, ja kažem tamo gdje mene ljudi, a on tamo gdje su ljudi. Da. Ja ću otpit. Znaš ti mene zecaš, Gabi igra. A ček ti ne igraš? Da. Kako? Ko je? Ime se petu cao, kak je otvrdi, da. Operi ruke, pospremi sobu, ajde. Gabi je izgubio. Ja se petu cao, peka desno! Penji se! Znam, vidim. Ništa, aj bok. Salopek budalo. Aj bok. A ti bi se kao popeo, a? Ja bi se popeo, da. Aj bok. Miđ, dobro mi je... Daj pozovi Gabija u parti. Kako se jako je sagnut? Nije le. Ne igra Gabi, to nije Gabi. Da, kako se sagnut? Je. Meni je poslao mi je poruku da ga dodam u parti. Nemoš te to sakriti, ovdje iza zida ovoga. Ali Miđ, išto se. A ko da znam kto? CSR2. A, budala, da bar te ubije odmah. Drži jedan. Odi iza toga. Halo. Odi iza toga. Kaj radite? Niš, nijem.
Iza toga, ne nasred se... Bude sam. Mile, jel vidiš gdje sam ja? Ne, a, evo, pijen. Vidim. Nije nam zabranio, to je zato što pjesma u FIFA nekako kao autoritivnim pravima zaštićena u FIFA. I nismo mi krivi, tako da... Evo ga. R1 stisni. Ko ja? R1 stisni. Čuješ za pa, nekim državama. Eto ga. Si stisnuo li R1? Jesam. A evo ga. Alo. Gabi, pa kaj, piše mi... Pa... Ne mogu reći da izađem vam zašto ja ne mogu igrati. Pa da za... Pa kak tu ste s nama? Bili ste sad tu s nama? Da, je, bili su. Jo, Miće, čuješ? Meni se ne drma joystick. Ne, ubio me! A Bičanić, ti stvarno nemaš pojma. Pa što sam trebao napraviti? Ubit sam, hajde pa. Ubi si ti. Kaj sad trebam? Ljudi, ja znam gdje ovdje. Kad dođe blizu tebe, stisneš za ciljanje i pucaš. Kad dođe blizu tebe. Ja ću reći kada da pucaš po njemu. Ne, još, evo. A kaj za ciljanje? Čekaj. L2. Lijevo dolje. I onda brzo R2. Okej. Okay. Evo li ga. Ja uopće nisam ovog lika vidio, ubio me. Evo je, preživio sam. Aha, di ste sad pičke? Aha. A evo ti, kak si naporan čovječ, Jakove. Ti to možeš non stop pirat, ja to nikad ne moram igrati. Gabi, daj, please, izađi. Reci bratu da ti izađe, please, ne. Pa daj ti igraj, Mile. Pa ne mogu. Zašto? Zato što je Gabi ušao, ja sam sad ne mogu, nemam mjesta više. Daj mi od trke. Ajmo još jednu ovo pa idemo na trke svi zajedno, pa ti napravi idemo neki playlist. Može. Ja ću playlist. Napravi playlist pa da... izađi van, reci bratu da izađe van. Kak si glup? Ajmo jednu odigrati to i onda idemo mi. On ti tako nikad partijel. Bude do... nije, bude krenula. A zato ste se joinali onda kod nas? Pa zato što nas smetate? To! Miće, ti blizu? Ne, ja igram. Gdje Mić? Pored mene. A ne znam gdje. Ne znam gdje da se sakri, ja sam tu negdje kod mesa. Mislim da je daleko od tebe. Čim dalje, tim bolje. Sakri se. Ne znam gdje. Pa iza kutije neke, nešto sigurno šetati između mesa, budala. Nemoj svjetlit sa lampom, naći će ti tako lakše. Tu si za tog zida sakri. Evo tu još jedan lik, evo tu si sad, tu. Tu. Ja držim R1... Kopi se preko toga. Ne, čekaj. Evo ga.
Ča, e, tu je ovdje iza zida, tu sam se ja bio sad, tu je ubio sam na gres. Jako on je tu gdje si ti sad prošao? Ja mislim. Da. Da, tuci ga, tuci ga! Vi tucite krivog čovjeka! Ti si budala najveće, ti si udarao svoga. Da, glupa igra. Ajmo igrat tudrke, fakat. Ne, ide kad završimo. A gdje ga, a Gabija nema. U ovom. Ne, nek njegov brat igra i on se namjerno joina kod nas, sad ja ne mogu igrat zbog njega. A ko je njegov brat? Baš me briga ko je njegov brat. Rampage, rano, it... Obično ih pa nisam skurio, sam sam rekao baš me briga ko je njegov brat. Pa no... Kak ti se zove? Koliko nas je uopće u partiju? 10! Prestani snima, to sam se snima. Neću. Ali... Evo ljudi, ovo će biti kraj ovih streamova sve ukupno. Nadam se da ste uživali, ovaj FIFA video nećete moći vidjeti, ne znam zašto. Neke glazbe, ali evo. Doviđenja. Ubio glupi Lucija. Da. Neću, on dobro, ipak ćemo još malo snimati utrke. Dosadno nam je čekat ovo, pa... A ko je ko... Ja sam isto izašao. Kada još ima neka unutra? Da, samo na jednim dijelovima, ovim nema. Mićanić, izađi. Ako ovo ćeš igrat. Pa idemo okay. Trke. Ja ću prvi. E, znači, ja sam bio na storiju od Petranovićke i Častekice. Ovo što se igram rukom je tako. Da budem kao Manoš Trvek. Ja ću napraviti playlist sa par utrka. Da ćemo igrati. Daj, da napravi neki playlist, tak da bude cool. Ne. Da bude cool gledateljima koji gledaju ovo cijelo vrijeme. Evo, stavit ćemo u pozadini malo muzike. Jel je čujete? 10 prikaza. Koji, onaj stari? Ne, ovaj. E, Siladi, imaš 30 suba, povodom 30 suba, sad imaš 30 suba. Da znam. Oj, oni stari. Evo, pustit ćemo neke pjesme. Sa dropovima. Ljudi, jel čujete? Izda cur! Hrvatska! Ne deri se ti! Nemoj, Siladi, nemoj. Znaš, ne? Mutovat ću te, jer mi smeta. Puca onak, nije da čujem muziku kao muziku, nego onak... A ne čuje se muzika? Čuje se muzika, ali se ne čuje dobro. A, čuje tako se nevo. Muzika, ali ona... K'o da puca, k'o da glas. Sjecka, kako bi muđa rekao. Dobro, stavit ću malo da bude soundtracka. Pa nešto lagano, ne možeš posebno. Neću neki, stavit ću malo laganije. Siladi, kak ti se zove kanal? Games Masters. Daj, Mila, daj mu pošalji na ovom... Pa čekaj. Da budete igrali taj jedan prvi. Da budemo. Jel se čuje nešto? Ko će igrat, čuje naš trojica. Da. Dobro bi bilo da je Gabriel, dobro bi bilo da je Gabriel. Kakav ti je logo, kakav ti je logo? Nemam logo. Najnek ti pošalje Mile na ovom... Plavo GT, nemam ja njegov broj. A nemaš ti messengera njega? Ne. A imam ga ja, pa ću mu ja poslat. Link. Ne, zašto me ovo zajebava? Jel se čuje muzika? Jel ti imaš ono video VR online XPS darma? Ne. Plavo ga imam 30 subscribera, kradim video povodom 30 subscribera. Subscribera. Subscribera.
Budem ti poslao ovaj Bičanić. Ljudi, dobrodošli na live koji gledate još uvijek. Bakico! I neko voli vatromet. Jer ga ja volim. Na vama, ljudi. Evo jedan vatromet. Kaboom! Kaboom, kaboom, kaboom! Ja ne mogu naći svoj kanal. Pa ne može! Ja ću ti pokazat, ja ću ti ga poslat na ovom messengeru. Evo sad ću vas invitat na playlist. Evo sad ću ja pustiti pjesme malo lagane. I se čuju? I se čuju na malo? Čekaj. Neće bit prejak drop. Ali je dobra pjesma. Jesi pustio pjesmu? Da. Ne čuje se ništa. Sad? Dobro, nećemo onda. Ja daj, sad me baš policija morala uhvatit. A smetvari. Kaj me pucate, glupi? Mile, ti ćeš mi poslao. Ne, nisam nikom još poslao, nešto mještaj. Puši dječku. Evo, pobjegu sam im. Evo, sad bi vas trebalo invitat. Evo, pao sam u smeće. Tamo i ne služiš biti. Ajde, invajte sam. Evo, bit će nisu žena. Jako, ajde, joj nešto. Evo, sam da dođem. Prije nego što me uhite ovi. E što prvi level sam. Ajde! Evo ga, joina mi se. Jojojna! Šta je neko sa ovo? Če vam doći naprav? Hoće doći sala natrag. Ne čujete? Ne znam, mislim da ne. Kaj stišajte to? Šta? Muziku. Da, možeš uzeti ovaj. Ajde, idemo se mutovo žuciti. Ajde, evo ti. Mutovat ću vas. Jakov. Evo ja sam tu, neće biti luk, Mić igra, ja sam na razgovoru. Mutovat ću vas. Mutovat ću vas. Zato što me žicirate tamo. Dobro je, predobra je pjesma. Da, me žicira. Aj svi redi. Klikni i continue. Ajde Bičanić, odi redi. Ajde, odi redi jako. Ma. Redi, redi tu poji. Gotovo, neće to. Koji se auto uzim, gdje to? Mi smo ovi zeleni. Ja nema više jedin dobar auto uzim. Ne! Napize! Jesi stavio ketchup? Da. Dobre, ja sam prvi, tako što onda ljudi mi najbolje. Ja sam prvi. Zato što ja nisam mogu to zaštati, eto tako. Što si to pravio? Aha, tako, bolje. Ovo dvojke smo to prosili. Ivo su. Sorry, ali želim neki soundtrack imat u videu. Okej. Ne, fuck. Možeš ići dalje, samo dalje idi. Bolje. Amor, žigljote.
Vitanić, drago mi se sudanje. Nije, ne sam drugi. Ne, znači treći. Ne, ne sam drugi. Drugi. Dobro, ali ćete posjeći drugi tebe. Da makne muziku. Da, rado. Evo. Par stvari sam napravio u letu, šta bi ja bez ovog leta i ja sam se zajedio. Možeš malo zakočit. Da me zajebavaš. Puno su cec pojnice. E, skoro ćemo prestići nekog lika. Prestigli smo ga. Vičanić je drugi, ovaj lik je... Četvrti. Treći, ovaj lik je zadnji. Ejo. Vičanić! Brzo, troku drži. Vičanić, ovisi kakav je vozač auta. Znam. Pa ću vam se stvari. I opet neće to ništa izgleda. Vaj, Miči. Mile, koliko sam ja iza te? Pola minute. Ne, 20 sekundi. Koliko su ovi? Jakov je skoro 40 sekundi, a velik je 17 sekundi. Ne, kaj je 17? 23. O, prvi lap! Nima je! To znači da se nisu nijednom respawnili i zabili. Ja sam se sad prvi put respawnao. Mi smo drugi put. Da, čekaj. Hola! Ja sam na drugom krugu. Ja sam već odavno. Da! Ajde, otvori. Pa, ovdje ti pozvoni na Matković. Mislim, probaj samo otvoriti vrata. Ak ne ide, onda pozvoni na Matković. Aha, okej, otvorena su. Okej, aj bok. Skroz gore. Kto to bio? A, bit će ove trnje. Da, trnje gore. E, nemojte raditi front flip, to vam jedino preporučujem sada. Smeće u špajzi. Koji front flip? Ne uče znaš što znači front flip. Da, znamo, kako da praviš front flip s autom? Pa, guneš ovu strelit i ovu ste zadnji dio. Pa znam, ne! Minutu i pol ste za mene. Dobit ćemo DNF. Oba dvojica ćete dobiti DNF, e, Bičanić, ti su pola minuta iza mene, i sad sam ja sam malo manje sad, ja. Daj pozvonimo, otvorimo. Nisi, minutu i 35 iza mene, uzeli si najloši auto. Ha, Mić ga je uzdebirao. Mić, uzeli si najloši auto, to mu reci. Odem. Šta je ovo sada bilo? Znači, vozim ti ja ravno i auto mi sad kliže jednostavno. E, daj mi luk, ja ne razlušiš. I došao je trnje bolj. Jako, sad ste još dalje, sad ste minuta i 50 iza mene. Da, jer sam se sroko. E, daj mi Lucijan na ovu slušalicu. Nemoj. Evo, tu je Lucijan. Daj mi ga na slušalicu. Da, što sam nemoj. Čujete ga. A ne, trebam ga ne. Pa ja ću mu reći. Da, reći mu da ga treba Bičanić. Reći mu da ga treba Bičanić. Treba ti Vičanić. Kaj ga trebaš? Pite ga kako mu je dala mama da ide kod tebe. Kaj? Pite ga kako mu je dala mama da ide kod tebe. Baš to. Lucijan, pita Vičanić kako ti je dala mama da dođeš tu. Zato što mi je pitao. Zato što mi je pitao, kaže. Koliko sam sad udaljen? Vičanić, ti si minutu 20 iza mene, ovo je lik je minutu i pol iza mene, a vi ste dvije minute. Are, Jakov! Reci! E, pa zašto nije dala da dođeš kod mene? Pa zato što sam ja kod njega i onda od njega on mene vozi. Na rođendan. Evo idem ja pokušati nekoga proći. Daj Mila ti šuti! Evo šit, ne mogu proći. Smrade jedan. Ko je smetlar Joža? E,
Lucijan, minutu sam ispred njih, ja sam ispred cijele i bez veze sam ovdje. Dobro, vidjet ćeš ti si sljedeću utrku ko će biti minutu prije. Zakaj si ne staviš neku sliku tam gore? Miletić, koliko sam iza tebe? Malo. Malo, minutu i dvije. Minute u dvije. Sad više nije. Nemo, 5 sekundi sam iza mene. A, utrka. Je, ovo neće da se uzim. A, ne, jel ti igraš? Namjerno. Jako... Lucijan, daj reći ovima da mi ću već ko vozi da će dobiti DNF. Dobit ćeš DNF. Evo viš. Ovo, Isuse. Ko vozi? Fast and jurio sam. Au! Ko vozi? Au! Jakov, ko bi vozio? Au! Jakov! Ne, onaj koji vozi ne zna vozit. Ti mi se javljaš. Pa ja sam drugi. Dovolj je drugi bio. Bravo, 2 od 3. Od 4. Ko igra još? Nas trojice još neki lik. Da. Okej. To bi zvao Miletić. E, ja poslije. Kaj, ajmo dislike. Like, dobiješ pare, dobiješ ovdje. Dobiješ RP, ne pare. Da, zakaj, jako, zakaj, Dom. Na ovom mom ekranu iza mene bio auto, na vas... Bičić, continue! Sorry. Jesam. Jako je da bi 0 bodova. A gdje su čuk, gdje je ovaj, Sala? Sala je što nešto običan. Otišao kupit čukman u ove. Ja sam... Otišao. Jebo ti di je. Aha. E, kaj si mu ti kupio? Niš. Ništa, neću ti reći. Daj, please. Neću ti reći. Ja vam preporučam X Pro to... To je, uzmi i uzmi... Ja ću uzet FMJ. To. I uzmi boju koji god želiš. Plavu. Ne. Auto, šla... A ja bi prpo. Ja sam uzao FMJ. A vi ste isto X Proto, ništa. Ja sam uzao FMJ. Možda je Aurier prešao. Dobro, ajde ovdje redi, djeco. A za... Pa kaj će im pa Roberto igra savršeno? I onaj Alex Vidal sad počeo brutalno igrat. Kak je turbo start? Ko je prvi skroz? E, kogod da me gurno, on je najveća špica. Miletić. E, vidjet ćeš sad. Isek. Ajmo Miletić, ti ja, prvi i drugi. Bičanić, namjerno sam te pustio zato da me ne gurneš. Ne, pa rekao sam, ajmo ti ja prvi. Dobro, ako te slučajno gurnem na mom radu, nisam namjerno, eto sam vozim rame, nisam slučajno. A ja isto. Ajmo, boost. Idem right backflip. Nemoj. Ja neću nikak fakom moći raditi samo da se... Iiii, jao, fuo sam stazu. Kad je Bičanić pokušao napraviti backflip i skoro pa nije eksplodirao, nešto smo je malo palilo. Ja njemu nema. Ne. Uska, jesi ti napravio side clip tamo? Da. Ej, ovo meni je ovaj bio najgori, ja tu već ne jedam. Čekaj, Mile. Kaj nisi ti bio? Kaj nisi ti bio Lucija na ovu? Ne, bit ćeš mi sad ti... A daj kurat tak! Pa to ti je utrka, kaj si očekio? Nikad nisi igrao GTA trka. Ko vozi Jakova? Ja sam na drugom mapu.
To prvi sad ću. Vidio sam te kak si skočio. Mile, koliko sam izatelja. Ovaj lik uopće se nije krenuo još voziti. Je, ja gledam koji mrak, zato je lik nema vrijeme. I ako sad pogledam njega, on uopće nije ni krenuo. Koliko sam ja treći? Zato što sam te stigao pica u runjo. Ja mi znamo je... Kog si ušao ispred mene? Pa ljepo, pošto ti najprofesionalno. Ja sam tek sad na drugom lapu. Pa 20 sekundi slipstream, ne? Ima slipstream, bit će nić. A ima i ketchup, taj da se vodi. Kako ti se, jae, vidjet ćeš na treningu, vidjet ćeš na treningu kad ti dođem. A sam se pojavi na treningu. Jeste jedan pored drugog, jeste možete jedan pored drugog, a? A ne, ja sam ga gurno. Dobić. Pa kaj hoćeš, pa utri, pa. Dobro. Gurni ti njega. Ajde. Ma mora me stići. Gdje je toliko čale da mogu razbijat? Pao si, pao si sa ovom, ajde se pao, sa ovom. Ko? Vid... Ja ti je... Svi to sad opupao? Lut! Kaj? Reci... Svi što mu padaš ovaj lup? Zato što... Jako me dekoncentrira! E, Lut, koliko je sati? Daj pite ove, daj pite ove koliko je sati. 4 i 5. A, okej. Okay. I to uzeti. To sam u zraku provjerio koliko je sati. I sad sam... Malo ste ne. Više približili. Isu, sam ja sam ti na... si sad jednu minutu. Daj mi biće, za ih čekaj da ne dobije Bena. Čekaj, ja sam... Evo, ja ću doći do tebe pa ću ih tam čekaj. Ja idem na onaj skok. Tu stani. Ja, ako je prođeš, dodavit ću te majke. Neću proći, evo bit ću točno iza tebe. Miletić, ak te prođe, ja ću njega na treningu za tebe. Ajmo se stat ovdje ko kad počinje utrk, kada ko je lik stoji, dađi bit ću. Evo pa idem. Ovako tu gdje će ove za utrk. Ko je ti? Nema proći. Iju! Tu! Al neću uspjet. To. Fo. Za... Sekundu, molim. Znam. E, dečki, kak ste? Ko se raduje rođendanu? Imao sam poziv. Imat ću ga opet brzo. A di ste je više na godici? Nemoj biće nić! Pa došao je. Sad ću te kikat, više nećeš ne. Zašto? Brzo! Sad ću te kikat, došao boli brzo. Evo, Luci došao. Neću, kikat ću te. Dobro, evo, ja ću sljedeću biti zadnji, aj please. Ovo je Kjari bez koji. Daj, please, Miletić, evo, sjeću ću biti zadnji. Okej. Okay. Evo ti. A, sorry. Kako sam Martinica bio? Ti pišu. Gde ste, ljudi? Baci. Mihić! Laura Mihić! Mić! Da pozivite me Mića na slušalicu. Kada dođem do dolje da... E, nemam pojma. Koliko će sad sati?
Još ću te nazvat. Može. Tek je 4-7. Vičanić, ti moraš sada biti zadnji. To je treći. Ako velik se krene u ako se velik krene u ostalo će biti zadnji. To je ali je već iskoristeno. Los Santos. Je dobar, ali nije baš dobar. Najbolje auto od tih. Žuti. Jebe žuti. Oh, aj, svajke predobro. Kako smije ovo dođu gore? Kakav ste draft napravili? I jes ne sjebo, znači izašli su nam. Dakle, nije nego jako ima loš internet. Izađi nam. Evo. Dobro pekove barem. Recimo. E, Miletić ti je rekao da... Daj šuti. Miletić ti je rekao da imaš loš internet, Jakove. Gledaj sad. Dobar internet sam... Jako je rekao da je dobar internet. Ma što je savršen. Jako ugasi live. Gle koje auto ima, ne. Ti ljudi mi, ovo će biti zadnja utrka na live-u. A niko nas ne gleda. Ja. Vi ste pičke. A prvi si zato što sam ja izgurao Bičanića. Hvala Tomo. Jedi govna. To je Bičanić, ko je to? E, ne Miletić. Ja bih namjerno zakočio. Pa. Jebemo se s tobom Bičanić, jer kaj radim. Gledaj se. Ovo će biti zadnje... Napisam njega. Zadnja otaka u live-u, da biste čuli. Ko kaže da će biti zadnja? Ali u live-u, Tomo. Pa zašto ne bi još smijenio? Zato što nas više ne da. Ujebem ti. Ti dobro, tebe ideš i da tako ideš. Globo. Ne, gurdi, gurdi ga, gurdi ga. Aj. Ja, pađi ovo. Pa zakočio sam da me protiš da se ne zabijem. Iskopit ćemo. Kaj si rekao? Pa zakočio sam zato da me ne izgledaš. Ko najveći u igri ti je? A da nije. U tunelu. U pičku materin. Ti se dižeš. Sad će ti uvijek. Da, neće. E, ali kao ne imaju custom auto? Custom auto, jeste uključeni? Fuj, ko je prnuo? Nisam, majke mi. Kaj to smrdi po brokoli? Po brokoli, ko jede brokoli? Oće. A ko je rekao da je to Miletić? Tomo, jesi ti drugi? Da! Okej. Okay. Kad dođem do tebe, neću se kaditi, samo ću ti izdražati. Jedan. Skoro sam ispao van sa utrke, koju sam ja sretio. Daj mi slipstream! Evo ga. Evo sam mi pobjedao. O! Koji kurac? Ne smiješ ti s tim autom tako uz rub. Fuck. Brzo brzo idi. Bičanić, koji si? Imaš dva, Bičanić, imaš dva postelje, biti druga. Ja bi tako iza njega sam zakočio, pa da... Okej, ja sam... Opuši kurac, Bičaniću, ne znaš drug će ni igrat. Pa tak se igraju utrke. Pa da. Ja još imam najgori auto u igri. Sad će mi ići ispod stodi sa utrke. Tu moram da poču polako. I opet što je blizu djecu. Aaaa, fuck! Haha, pa da, eto ti ga. Imate brži auto. Da, imate brži ja sam... auto. A jebem ti materi utrci. Ja imam onaj koli sam, jel tak neš? Zato si rekao da moram biti zadnji. Ajde u pičku materinu i auto i sve i ova igrica, jebem ti mater. Kaj si smijaš koju pičku materinu? Kaj me briga? Izbriši ovaj video. Hoćeš? Nemoš live streamina. Pa kasnije ga možeš izbrisat. Ne znam.
Pa, ali onako ga niko ne neće tako gledati. Ja igram još njenu trku, baš mi ukrat. Ja mogu šerati live stream, pa onda će ostati na mom kanalu. Ja neću da auto. Ko je drugi? Ja. Evo da proći. Evo sad neću. Bičanić je smetan. Prođi. Da imam smeće kad vi ne znate igrati sa... Jesi vidio koje auto sam imao? To je ovaj rekao, ne ja. Pa će hoće došli s tim autom do kraja? Ne znam. Kaj se Bičanić, kaj se hvališ, jebote, prvi put u životu igramo utrku, bilo koju. Je teško mene pobijediti, ono svaka ti čast. Daj, dajde, ja kažem. Ajde, zađi to, gledaj, pa ćeš jednu utrku. Iiii, ovo će biti kraj ove epizode, nadam se da ste uživali. I pozdrav!